Bok ljudi, dobrodošli u, ne znam, neki video. Da, uglavnom, samo nebitno. Da. Djeco, moram nešto reći. Šta? Lorena, nacrtaj se ovdje odmah. Za kao nosi? Okej. Kaj je? Nemojte meni nego slušaj. Okej. Ja i tata smo negdje pozvani na neku večeru i bit ćemo tamo od onak 10. I ti, znači baka i deda su gore, ali oni su smotani. Tako da ti i ovi tu će morat paziti na bebu, je vam jasno? Oh, da. Znači poslat ću ti poruku kad treba jest, kad treba pelene mijenjati, kad treba, ne znam kaj treba. Okej. Uglavnom, I guess. da. I nemojte se svađat. Okej. Dobro, ako trebate nešto od odrasle osobe, baka i deda su gore, tako da. Okej. Bok. Nemojte ništa jebat. Okej. Okej, kaj sad? A ja ne želim čuvat bebu. Želim ja moramo... Daj kak počne kmećat, like, onak sad, doslovno. To ratuje. Oh my god! Isuse. Oh god. Sjeka, zakaj si u pijami? Zastabilno ti kad pita to. Kaj? Niš. Reci mi odmah. Sjeka! Kaj? Zakaj imaš pijamu? Zato jer sam se tek sad zbudila. Sjeka, sad je onako 6 popodne. Pa mislim, išla sam spat. U 5. Nemojte meni... Odi vrit. Okej. Dobro, šta god, nebitno. Meni je dosadno, onako, baš dosadno. Kaj ću ja sad? Šuti. I presvuti se jer izgledaš cringe u tome. Okej, jo. Da, iskreno. Oh my god. Evo ga, je sad dobro. Da, dobro, šta god. Makro, Kaj je? kak se lijepo nacrtala? Ne, ja sam ljepše. Ne ja! Ne, ja! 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 Ja sam ljepša! Grebozi me! A ne. On. Čekaj, oh my god! Ljudi, the fuck? Pusti mi kozu! Marku, prestani! Ne! What the fuck? Demon mali. Idemo baki dedi, sve ćemo. Ne zanima me! Ne! Seka. Da, idemo. A seka, Okej. seka, oni svi Budite tu. spiju. Baka, deda, probudite se. Gdje skačete po njima? Ne! Ne! Pusti mi kosu, Marko! A pusti sam ti. A što to mi se? What the fuck? Kao skače. O,
Isuse Bože, pa deco draga, kaj delate, 6 ujutro je. Baka 6 popodne je. Kaj, 6 popodne vidi. ja ništa vidim. Nemojte me, kaj hoćete? Kaj je bilo? Oni su se sad posvađali tole. I kaj bi ja sad trebalo? Nema mame i tate. I? To je vaš problem, lako noći. Zasti sobe! Okej, Ajde, bežte. Ne zanima me niš. Lako noći. Never mind. Okej. Marko. Ej, ja nešto jes napravit, odite dole po bebu. Okej, idemo makro. Ajde. Ja nisam makro, ja sam Marko! A dobro, nema veze, ti si makro. Nisam makro, ja sam Marko! Okej, šuti samo. Ti šuti, ti si prva počela! I gdje kak se beba izgleda? Kaj fali bebi? Glako ti, ružno. Čekaj, ružno. Ajde. Ej! Ja! Marš! Mama ti kraš. What the fuck, kaj to znači? Kakav kraš? Misliš, Kraš Express, ili? Da. Mama mi je postala kakao, ili what the fuck? Da. Ti nisi normalna. Kao i ti. Evo ti seka. Jesi ti normalna? Nemoj... Fuck. Nemoj bacat djecu. Pa nisam ni bačila, samo sam ti dala djece. Seka. Kaj? Gugu gaga. A! Ok, ljudi, vi ste bolesni. Ej, ti si bolesna. Znaš kaj? Sad ćete vidjeti torčer. Guši se. Evo ti Mickey Mouse. Zakaj si ga sad tako gore bacila? Znaš kaj? Pijem pivo, raki... fuj, kak je gorko. Seka, to je rakija. Daj. Kaj, ja sam glupo kao ono, ne Gdje znam. napravi baby je? Daj, Isuse, kaj boš ti meni ne znam kako se to kaže. Kaj boš ti to meni sad govorila kad je jedala, a? Bež van s kuhnje, bež van. Da, gledala! Napravit ću jest, budi tiho. Gasi vodu, kad ne znaš vodu gasiti. Okej. A mokra sam ko pička. Pa gdje je mi ručnik, bože? Voda je bila vruća ko pišalina, buraz. What the fuck? Pijem pivu, rakiju šljivu. I imam super ideju. Šta? Odi po bebu, idemo se igrat s njom. Ajde. Gdje? Čekaj, moram biti tiho. Dajde. Brže. Volim gorko. Jej. Ajde. Čekaj, imam super ideju. Kaj? Ako bacim šalju i onda pustim vodu. Ajde. Kao sad je bacila. Čekaj, nema beba, bacila šalju. Nije beba. Makro. Kaj? Luna. Nema bebe. Beba je nestala. Daj vidi, prošla je. Spala. Kak je stala, ima debiju glavu. Ne. Janko. Oni, kaj da kažemo, sestri? What the fuck? Kaj se vi derete? Napijem. Kaj se vi derete? Ništa. Niš. Ne, sekaj moram naviti. To nije WC, to je kuhinja. Daj, odi po dnevni boravak, nešto nekog glupost budete napravili, ja ću biti kriva, ajde odi. Bože, ja kaj pijem. Braćo, kaj ćemo se napraviti? Ne znam. Kaj? Kaj ćemo? Daj. Kaj? Ne znam kaj ćemo.
Ak sedna mama s kuhani smo. Da znam. Ali do 10 moramo je nekak izvaditi iz kanalizacije. Čekaj, Tamo s čekaj, onim pačovima. čekaj, tu je zaglavljena beba. What the fuck? Ma kak će proći, debela je. Da, guti. Ali nema je, makro. Pa kad si je tu stavila? Pa nije prošla ni zato viš da je nema. Pa kad si je tu stavila? Pa nema je tu, jesi čorav. Čekaj, imam nešto za tebe. Što ste tebi glup si, baš si glup, Marko. Pokušavam smisliti nešto kako da izvadimo bebu iz glupe kanalizacije, a ti to meni gluposti delaš. Nije smiješno stvarno. Bože. Djecu nema niš za jest. A daj! Gdje mi je beba? Oh, no. What? Jerkuk. Luna? Da? Marko? Gdje je beba? Ne znam. Kak ne znaš? Pa ne znam. Možda moraš znat. Možda se bacila. What the fuck, kak bi se bacila, ne mre sebi glavu podić, buraz. Ne znam di je. Gdje, jeste vi normalni? Kaj, ne znam di Gdje je. je beba? Čekaj. Znači, joj, dupe ću vam otkinuti, gdje je beba? A ne znam. Ne lažite, znam da znate. Gdje je beba? Odmah govorite sad. Ja ću reći mami tati sve one vaše tajne. Ne, čekaj da ti reći. Ne, daj ti makro. Ne, to je bila tvoja ideja. Nije! Nije makro! Ne! To je bila tvoja ideja. Ups. Ok, ja ću reći. Čekaj, razlilo se kao. I ovo je prošlo. Jeste vi normalni? Marko! Sad smo još više skuhani! Oh my god! Ne pustite. Kaj si to čulo? Daj brzo idemo vidjeti. Kako si to? Daj brzo. Ja idem natrag spat. Vrati se! Djeco, to ste napravili? Pita njih. Vrati se! Gdje je beba? Ne znam! To baš ja njih pitam, ne znam. I'm like, actually, I don't know. Nemojte meni, actually, I don't know, ja ne znam engleski. Ljudi dragi, porušili ste pod dnevnog boravka i još ne znate gdje je fucking beba? Sere mi se. A puno deda. Čekaj. Neka ne radi to. A fuj, sjediš jedno ovdje. Iu. Ode su maramice, guzica me peče. Samo maramice. Tu su. Kaj je ovo? Ložak. Ne! Kaj je to? Deda, to je ložak. Kaj je to kam se stavi? O, Isuse. Oj, čoravi ova. Oj! Uj, kak sam zaosra. Nemam zraka. A prosti da me razumela. Okej.
Kako olakšanje. Ovdje koji smrdi. Kaj? Jedna košulja eksplodira. Kaj sam napravil? Ko je to napravil? Ti! Ja! Da! Ja sam jako uredan čovjek, ja to nikad ne bi Oh napravio. my god. Gledam. Baka, dođi vidi. Kaj? Oh my PC! What the fuck? Ko se usrao? Deda. Deda se ušio. Ti normalan. Sad ćeš ti to čistiti. Kako sam ja to napravil? Ja sam jako uredan čovjek. Nisi ti ništa uredan. Ti si neuredan. Stvorenje ima da čistiš ovo kako god znaš umiš. A nisi ja, mojke mi nisi ja. Koliko ti puta moram reći, ženo draga, prestani divaniti. Ja nis to napravil. Zakaj bi ja to napravil? Ja sam uredan čovjek, jedva sam se glupo brisao. A ne, krivo. Ti ćeš meni tu se derat. Nemoj se derat. Nemoj se više derat. Ajde, beži u sobu. Beži. Znaš kaj? Ima da nađi, da će raskinu čebu, znaš. Ne, nećemo raskinut. Jer ja ti ne dozvoljam. Budi tu, ali spatne. Oj, govno, staro, debelo, mucasto, pucavo, blablabla. Nebitno. Djeco drago, Isuse, Bože, gdje je beba? Pita njih, nisam ja kriva, ja sam bila samo u kuhinji. Luna, Marko, ako sad ne kažete gdje je dijete, vi znate u kojim ste vi problemima. Ne pij alkohol! Vrati to natrag. Sorry. Govorite gdje je beba. Ups. Samo malo. Govorite gdje je beba, odmah. A ne znam, pita Luna, to je bila njezina ideja. Nije, Marko, vraćaj se odmah sad. Okej, evo me. Ups. Okej. Marko, vraćaj se. Luna, ti reci. Ne! Da! Ne! To je bila tvoja ideja! Ti reci, Makro. Ne, Luna, to je bila tvoja ideja. Ne! Okej, sad ću ja ispisat na kraju, zato je to bila njezina ideja. Znaš kaj? Sad ću ti vidjeti. Evo ti, šampona u oči. Baka, peče me! Okej. Tiho budite! Di je beba? Okej, ja ću reći, ali to je bila Lunina ideja. Govorite odmah. Rekla je da odem... Ne, Marko. Ne, meni je ona rekla da ja odem po bebu Ne. u kuhinju Ne, nisam. i onda To je laž. da se mi igramo s njom. I onda je ona rekla, ajmo je staviti u WC solju i pustiti vodu. I ona je to stisnula da pusti vodu. I nisam ja sam samo iza nje stajao. Ja nisam kriv. To je bila njezina ideja. Laž, ti šviljaš. Nije. To je Marko napravio. Nisam. Ona je tu stajala, točno tu. Ne! Daj, držala si bebu. Nisam pustila vodu. Jesi. Nisam. Jesi. Nisam. Jesi, ali to je bila tvoja ideja. Tiho! What the fuck? Svi normalni. Kad mama i tata dođu, prestani pet alkohol! Daj meni malo. Ne, Baka, daj meni malo. tiho. Ne, moj alkohol. Šuti. Ljudi, vi niste nikako normalni, vi ste znaš kaj? Svi dole, svi. Čekaj. Čekaj, gdje je beba? U kanalizaciji, draga, u kanalizaciji. Čekaj, kanalizaciji. Ove dva debila nisu, pustili su vodu. Znači, stavili su bebu u šolju i pustili su vodu. I beba A kak je bebu stala? Ne znam, mala je ko peanut butter. Nemam pojma, idemo. Idemo dalje. Kad mama i tata saznaju, znači, poludit će. Vi to znate. Vi to znate. Znate dobro. Da. Ok, ljudi, to je bilo to od parta 1. Nadam se da vam se svidio. Biće part 2, ne brinite.
Dora, imaš ti kaj za reći? Bog. Kura. What the fuck, ok, dobro. Aj, Bog. Šuti. Ok, vidimo se u sljedećem videu. Bye. Bye.